Dobrodošli, dragi naši gledatelji, na još jednu emisiju što se zove... Kako se ono zove? Ispunite. Ne, nije. Sve mi ispunite. Uzmi dok možeš. Uzmi dok možeš. Da, tako je to bilo. Došli smo posjetiti ponovo našeg dragog Džabaniju Džabanović. Ti možeš malo snimiti. Prije 8... Pa gdje ćeš sad? Prije 8... Bože. Prije 8 mjeseci smo došli da obiđemo Džabaniju Džabanović, koji je živio u jako teškim uvjetima i mi smo mu pomogli da ponovo ima lijep život, da mnogo toga plati. Sad živi odlično zato što se mnogo dobri ljudi javilo na taj ziv pomoći. I tad, šta je ono bilo i zaboravila sam. Prije 8 mjeseci, kako se onaj video zvao? Dobri ljudi. Ima dobri ljudi. Ima dobri ljudi, tako nekako. Jest. To je sad trend. Dobri ljudi svugdje su poznati. Jako poznati. Ima dobri ljudi. I stvarno, to ma kakvi ide ko maslo. Uglavnom, sabrali ste dosta toga i da nam ispričajte vi ukratko vašu priču, šta se sve izdešavalo poslije što smo mi snimili onaj video koji je dirnuo mnoge u srce. Kao prvo da se predstavim, ja sam Džabana Džabanović, ležim, ništa ne radim. A nisi Džabanija? A mnogi me zovu Džabanija, pošto pokušavam da ništa ne radim, ipak mora nekad se izići nešto malo i uraditi. I tad ste vi došli i vi ste mene snimili i sam borac koji je u potrebi. I ja znao sam da ima dobri ljudi. Vidio sam vaše emisije koje ste snimali, znači gdje god kome je bila rupa, vi ste je začepili. Tako sam onda očekivao da će, nećete meni rupa začepiti, mislio sam a jebi ga, ne valja to. Ajde, nemoj. Da ćete mi pomoć, a jednostavno rečeno. Meni stvarno u to vrijeme nije nešto trebalo. Ja sam samo htio da vidim, pošto imam društva, pošto imam svega, ja sam samo htio da vidim ko su meni pravi prijatelji. Čuj. Jeste. Nije meni to bilo nešto potrebno. Vi ste tražili kuća da vam se otplati, auta da vam se otplati. Jeste, ja sam tada rekao da mi treba oko 300.000 da otplatim kuću, otplatim 3-4 auta što imam i ako mognem nekako da ih pošaljem za Bosnu, tamo da imam kad odem. I da mi ostane još nešto para da bi mogao neki biznis pokrenuti tamo, tako da meni to nije bilo potrebno. Da. Ali sam htio baš da vidim kakvi ljudi, ti moji prijatelji. Dobri ljudi. Jeste, ja sam vjerovao uvijek da ima dobrog naroda, ima dobri ljudi koji će ti pomoći u nevolji. Ali sam morao ja smisliti, vi ste vidjeli sami da sam ja razbacivao ovdje, da sam ja huđum napravio ovdje živi. Vidimo kako je sad lijepo, stvarno ste uredili. Vidi da ti kažem, ja se borim, radim, crče, radić, radim, ja svaki dan, ja vjerujem, možda 3-4 sata ja radim ko rob. Tako da, ali kad sam ja vidio vaše emisije, ljudima koji nije potrebno da se njima saberu ogromne pare, ja sam nakon da konto, inače sam ja biznismen i ja samo gledam te youtubere, jer znam neko će se upecat, znaš. I tako da sam ja skonto, mogli bi ovi mene da snime, ja to nešto malo, pa samo ime Džabanija, ne priliči mi da bi ja sad išao nešto da radim, pa mi ne pada na pamet da ja sad idem raditi. Tako da ja se vama zahvaljivam
što ste vi tada došli, jest da sam platio masno, koliko no ja dade tada? Zaboravim. Boga mi, nisam ja zaboravio, bilo je fini para, fina... Ajde, vi ste sabrali od dobro. Pa dobro, znaš, fina je svota bila, ali je se isplatilo, nije bitno, i sad ćete vi dobiti svoje, to daleko od toga. Ja sam samo htio da vas obavijestim šta je se to promijenilo. Znači, dosta toga je se promijenilo. Nije avion. Nije. Dosta toga se promijenilo. I tako, promijenilo je se stvari dosta, tako da sam ja iskušao te sve svoje prijatelje, gdje su oni meni pomogli. Znači, ja nisam puno, kako bi čovjek rekao, sada sam ja nešto kukao, jel da nisam plahao ono. Ma nije. Ja sam rekao da nam treba neki pišani 300.000, da ja to šta je to sada? Mislim, to stvarno nije ništa kad se sabere naroda. Koliko nas ima, mašala, to je to, po cijelom svijetu. Ja se zapaljivam, mislim, ja ne znam da li bi trebao ja imena sada spominjati ljudi koji su meni... Pa ja mislim da bi bilo fair, jer ipak pomogli su vam mnogo. Evo, ja sam dobio iz Kanade čovjek mi je poslao, znači, prave kubanske cigare. A dobro, nije to za kuću? To nije za kuću, ali to je jedan vid podrške. Da. Jeste. I izvinite vi samo... Ajde, dok je pripališ, otpašće mi ruka. Da je ja prikurim, što bi u nas recimo. Tako da, prvi vid podrške sam dobio normalno, koji sam je očekivao od našega veselog kamionđije, koji je odmah uletio cvaju. To je... Šta je cvaja? Pa to je bilo $20.000 koje su legle odmah. Znači, to je bilo maltene preko noći. Svaka mu čast. Jeste. Znači... Hoćeš li je pripaliti? Navukla je. Slabo se vidiš. Onda guru je isto... Često moji prijatelji... Pokazali se? Jeste, i guru je isto uletio cvaju, to je... Da. Bilo, mislim... Normalno, prijatelji se pomažu. I onda su tako počela stizati iznenađenja, da je mime uletio 25.000 maraka, mislim, ja ne mogu te stvari zaboraviti. Onda, ja najrađe ne bi imena da spominjem, ali, mislim... Pa dobro, lijepo je spomenuti. Znači, isto, Krule Kruško je stvarno se pokazao, on je isto izdvojio 20.000, to i sve su to moje arane u koje sam ja vjerovao da će oni to da će pogurati to, ne sabrati to 300.000, nije to sad neka, mislim, nisu to neke sad ni pare. Ko vam je najviše uplatio? Sad onda sam još od raznih donatora dobivao pomoć, onaj 2, onaj 3, onaj 5, mislim da je se tu i nekako sabralo nekih $200.000. I ja sam mislio to je to, da bi već bilo dovoljno da ja mogu već mašala imat para. Ali onda se odjednom pojavi istraživanje istine koji meni kaže, druže, vidi, koliko ti fali do 300. Ja kontam, vamo, kak sam falilo mi je 100.000 do 300.
Jevi ga, ne duže, rekao, fali mi još stočka do 300.000 i on kaže, nemoj da brineš, stoja stiže od mene da ti namiriš i da ti otplatiš tu kuću, da otplatiš ta auta i da ti ostane još onaj... Koji je to prijatelj? To su ti ljudi, stvarno, ja nisam očekivao da će se to tako sve brzo odigrati, ipak 300.000 nije malo. Da, da. I da bi ti onda... A to je Adis, jel? Adis, svaka mu čast. Svaka mu čast. Što nećeš da goriš, jesi se i navlažila. Da i sviju, dragi Allah, nagradi. I podari im zdravlje i sreću u životu. Kako su pomogli onako jednom čovjeku. Mislim, stvarno, mislim sada, stvarno, meni je stvarno žao, ti ljudi moraju raditi, ali ja, evo, ima svaka čast da što su mi dali tu priliku da ja sad ništa ne radim, pogotovo sad da ništa ne radim. Znači sad se baviš nišćim, ko oni neki koji se bave nišćim i koji se dede bavile nišćim. Jeste, sve je to u mene, to tako s koljena na koljena se bavimo nišćim. Pa to je najbolji posao. Pa vide, ne može se nišćim da se ljudi, ne može to svako. Da, da. Evo, pokrenite vi da se bavite s nišćim pa da vidimo šta vi to možete raditi. Da, da. Znači, to je biznis koji je familijarni biznis već 300 godina, znači da se ne bavimo ničim. Znači, vi ste samo htjeli da vidite ko su vam prijatelji i niste mislili da otplatite neke dugove, nego eto da vidite. Što ću otplaći, ja i nemam dugova, ja sam samo htio da vidim Pa očigledno sad nemate, ali eto. Ja sam samo htio da vidim da li ja imam toliki prijatelje da mogu sabrati 300.000. Sada, da ja sad uzmem to, pošto su ljudi već halalili, sad kakav bi ja sad čovjek bio da ja sad njima to vraćam. Znači, nema logike da ja sad vraćam pare kad su ljudi već halal. Ja sam fino pitao je li halal, kao halal je, tako da sad ja nemam to. Tako da ja sada, oči moje lijepe, ja jednostavno sad sam baš upao u pravi biznis da se ničim ne bavim. Sad je baš ničim. Znači, pa jeste, ja moram sad na svoju djecu da prenesem taj biznis da se ničim ne bave. A kako ću se oni baviti ničim ako sam se ja bavio s nečim? I tako da sam ja, baveći se s ničim, meni su došle pare. Jednostavno one su kanele s nebesa. Pa da. Ja stvarno se zahvaljivam, ja nemam riječi. Da. Sada, dok to, hajde ti eto neki 300.000 i vamo, šta ja znam ovo, znači neđe oko miliona se cifra vrti. Znači dok ja to sve tamo vamo, lijevo, desno. I mogu onda prosto da nastavim i da djeca naslijede taj moj biznis da se bavim ničim. Bravo, bravo. Koja ste vi inspiracija ovome narodu koji se bavi nešćim? Sad, da se bavi nišćim, to je velika stvar. Vi možete uspjeti, vidite, vi možete uspjeti, samo treba da se potrudite. Znači, morate pokazati vaše pravo lice i sve će ići i onda se možete baviti nišćim. Jeste, da bi se ti bavio nišćim, ti moraš imati prijatelje koji se bave nečim. Jednostavno, moraš da te ljudi poštuju, da ti njih poštuju, da se respektujete, ali ljude koji se bave s nečim. Pa da imate korist. Mislim, nemate korist od ničeg. Jeste. Da. Mislim, ja imam korist od ničega, ali oni nemaju korist. Znači, oni moraju nešto da bi ja imao, da bi se ja bavio ničim, ali da bi zarađivao. I to je unosan posao. Ja sam poslije vašeg videa, onaj put, meni je to ideja došla, mislim, ja mogu još do penzije se baviti s ničim, toliko da meni to nije nešto teško i da se taj biznis proširi što dalje u tu korijene da se uvuče, ne da se uvuče, da se to razvuče, da se to ode. I ja moram to sada učiti sve kako
da se baviš ničim. Dobro, dobro. I kako sad, kako ide veza vaša s vašim prijateljima otkad ste krenuli da se bavite ničim? Mislim, to je nagla promjena od bavljenja nečim. Vidi, mi smo u vezi dobroj što se tiče svega. Oni se i dalje nečim bave, rade, ali mi koji smo ostali, koji smo već borci istrošeni, koji više nemamo snage da ni da radimo, ni ništa. Nekad sam ja i radio, ja sam rekao, ja sam znao po 4 sata ići na posao raditi. Mislim, ipak moraš održavati kuću, održavati, pa mislim 4 sata nije to, ti sad pretvori to minute. Mislim, ti kad radiš... Svaki dan. Jeste, sat i onda samo 2 dana odmarate. A sat imaš 60 minuta, je li tako? Da, da. 4 sata, mislim 240 minuta je za mene veliko. Da, da. Mislim, čast svakome ko se bavi nečim, ali za onaj ko se bavi ničim da radi 240 minuta, to je golemo. Da, da. A minuta ima 60 sekundi, pa vi sami sad izračunajte koliko sam ja sekundi proveo za 4 sata. Čovjek koji se ne bavi ničim da bi se bavio s nečim. Da, da. Znači... Stvarno. I misliš nečim što se bavi sad? Pa nečim što sam se bavio ničim, tako da sada ja predlažem, mislim stvarno, koliko postoji youtubera koji mogu snimiti ljude koji se ne bave ničim, ja ću pomoći svakome ko se ne bavi ničim, da mu kažem, a ipak ne mogu to sad džaba uzeti svoje znanje da prenese na nekoga, da se bavi s ničim. Ali mogu dosta pomoći da se jednostavno bogate i da puše Kubu s Kube. Tako da ja sam ostao u dobrim kontaktima s ovima što se bave s nečim. I dalje oni se bave s nečim, ja se ne bavim s ničim i tako ide, mislim, biznis napreduje. Daleko od toga. Ja ne znam više... Uglavnom ne jedete više suhi hljeb, znači to je sklonjeno. Jeste, kakvi suhi hljeb. Sad ga umočite. Sad ide, ima meda, ima povlake. I nije domaći, sad je kupovni. Sad je kupovni hljeb, mislim domaći hljeb, mislim sramota je sad da ja sad domaći hljeb jedem ili da djeca nose u školu domaći hljeb, to nema logike, to sada kupuje se to jednostavno, ne da samo nego je on i sasječen još, u kriškama. Ako će sad, jadma, trebaju ti noževi, trebaju ti, mislim, može se posjeći, mislim, svašta nešto, mogu se desiti gadne stvari, znači kupiš jednostavno i sjećan, tamo imaš. I jednostavno moraš učiti da i djeca da se nastavi, da se ne bavi ničim. Da pokrenemo taj biznis i da bude to familijarno i da ako mognemo i da proširimo to i van granica Sjedinjenih Američkih Država. I da vas pitam, Džabanija, kako vaša supruga ovo sve podnosi, kako je ona... Supruga je zadovoljna, mislim, ona zna, kod nje su pare, ona je banka, što se tiče tih para. Vjerujete joj s parama? Pa ja vjerujem, ja vjerujem. Svaka vam čast. Milion, hajde, nisto neke pare, milion sada i da, ono... I ona sve vodi računa? Sve ona vodi račune, mi smo sada živimo ko lordovi. Mada, lijepo. Mislim, šta da pričam. A je li ona se bavi ničim sad? Pa i ona se bavi ničim, ja sam nju uveo posao, isto tako. Od samo u tom poslu što se ona bavi ničim, ona je faktički nevidljiva u tome poslu. Ja sam ti ona ipak tu glavna mustra. Jer ja sam cijeli život istraživao i tražio taj biznis, učio kako se baviti ničim, a da zaradiš velike pare. Ona je stvarno nevidljiva, nema je ni ovdje, ne mogu da je nađem nigdje u kući. Pa ja vjerujem da ona tu i negdje u kući, pa žena je, ona ima svoje poslove oko djece, oko
i dalje radi normalne poslove. Nisam ja sad došao da ja sad neke sluge nađem da mi radi. Pa ipak znači ne bavi se nišćim. Pogrdna je riječ, ne, pogrdna je riječ da kažem sluge, nego da jednostavno da imam neke svoje spremačice, domaćice, mislim kako pomoćnice, ona je na svom mjestu, ona i dalje obavlja te poslove koje inače žene obavljaju. Prije ovog biznisa kad smo se bavili ničim. Znači, ona uživa u tome. Ona voli da usisava, pere, loži, pegla, da ja znam više šta žene sve radi. Pa to je znači nije da se bavi nišćim, ona je domaćica, a vi se bavite nišćim. Znači... Pa je to na tom, nije da se ne bavi s nečim, nego se nešto malo bavi s nečim. To ti je domaće radinosti, ništa posebno sada. Drugo je u kući kad radiš, drugo je kad ti imaš biznis koji je proširen dosta ovdje u Americi da se baviš ničim. Da. A drugo je sada u kući, pa moraš nešto. Evo, ja htio ne htio, nekad ja moram i kašku uzeti i da jedem na kašku, nije sad to. Stvarno? Evo, vidite, nekad ni cigare, ona neće, nekad ni se pripali, vas da je moraš da davati. Uvijek u to poslu gdje se baviš ničim, nešto ispadne da nešto moraš. Da li pripali cigaru, da li eto, nešto, ima nešto. Moraš nekad otići u prodavnicu i... Mora nekad otići. Mislim, nemate više račune, znači, pa dobro, one sitniše neke. Pa to, mislim, ima dobrog naroda i zato nešto računčića što, mislim, svaka im čast. 1000-2000 što dođe mjesečno neki računčića, to su uvijek namiri od ti što se bave s nečim. To nije problem. Dobri ljudi ima. Ja sam i tad kad sam vas snimali, ja sam znao da postoji dobri ljudi na planeti, zemlji, koji će pomoći. Ja sam samo htio da vidim kakve ja prijatelji imam, da li bi oni meni pomogli da ti neki 300.000 se sabere, da ja to regulišem. I eto, hvala Bogu, meni to nije trebalo. Ali eto, kad su već poslali i onda sam vidio da se taj biznis razvija dobro, ide u dobrom pravcu. Moram još naći nekih prijatelja koji se bave s nečim, jer puno je lakše, ne bi ni sada da ovi što se bave s nečim pa da oni nešto imaju previše računa. Moram znači proširiti taj biznis ljudi koji se bave s nečim, da bi moj biznis koji se bavi ničim zarađivo. Pa to je organizacija, to je velika stvar. Evo, to ide, lanac je to svega, vi sad od tih prijatelj, znači širi se biznis, ide u pravom pravcu. Ja sam njima isto našao neki poslova da se oni s nečim bave još, znaš, pošto oni rade neki 8-10 sati, imaju sad toga lufta još 4-5 sati da se s nečim bave i normalno. Neka što god više radi onaj s nečim, onda meni za moj biznis ide dobro, što se ne bavim ničim. Tako da, ja ne znam što se toga tiče. Ostalo sve vi možete vidjeti kod moje žene, na primjer, kod nje su sve pare, kod nje ti je... Ja imam nešto ovdje, evo, mislim, mogu vam pokazati nešto ovdje, ja imam to para što ovoga džeparca, evo, mislim, ovoga džeparca, ima se nešto. Držite džeparac ovdje? Pa, mislim, vidi, 5-60 hiljada jer inače moraš imati, jer ima još ljudi koji se bave s ničim. I tako da se mi jednostavno pomažemo u tome poslu i u tome biznisu. Znaš, tako da... Pa dobro, vi ćete meni platiti $500 za ovaj snimak. Pa jesi ispupa jebemo. Pa idu cijene gore, sve što su veće donacije, tako i mi dižemo cijene za snimke, tako da shvatite i mi moramo da živimo. Pa živite vi, ne možete živjeti sad na moj račun. Pa čovječe, vi ste skuplji nego... Šta vi mislite? Pa mi smo razlog što ste skupili noke pare, mislim, mi smo vas snimali. Čekaj, bo. $200, 200 eura je Krule Kruško pjesme pušta tamo, čitave. $500 za 15-20 minuta snimanja, halo bolan.
To je nešto drugo. A ja sam sad vidjela, ovdje imate keša odmah usput dok krenem napolje i to je to. Znači, i da uzmeš i to keša da uzmeš. Pa neću sve, samo $500, nije to puno. Hajde, vaša žena će se složiti, ona je jako fina. Dobro, vi to vidite sa njom. Mene što se tiče, ja sam naučio da se ničim ne bavim. Pa vi se pozabavite sa njom. Mada, mi ćemo. Ona se ipak s nečim bavi, tako da sam ja ostao na ovome ničim. Ona vodi račune, znači. Ona vodi račune, ona svodi račune, ona to sve. Ja ne znam. Ništa, ja nemam šta reći, osim da se zahvalim tim svim ljudima koji se s nečim bave. Jeste, i tim svim mojim prijateljima koji su uletili, tako da sam ja sad rahat, miran, mislim, sad možemo putovat, možemo hodat, ima jednostavno, eto, da uživa čovjek u životu ovo što je ostalo. Bravo, uživajte. Lijepo, hvala vam svima na gledanju i do iduće emisije, pa vidjet ćemo šta nam se sprema. Ako zapne, samo da znate, ako zapne, ja ću vas ponovo zvat. Ipak ovo je biznis koji može začas da propadne, znaš. Ipak bave se ničim, to nije lako i to je sad, ide gore i odjednom ga skrhneš dole i jebaj ga, nema ga se više ponovo da postigneš taj, znaš, onaj otkucaj, ovako kad idu u biznis i kad je on u uzlaznoj tanji. Jednostavno, ti ljudi koji se bave nečim ne mogu meni da pomognu i kako automatski i ova skala pada dole i onda, tako da... To je kao onaj social blade. Pa, eto tako, kako hoćeš. Uglavnom, ja to zovem otkucaj srca, ide brdo, ide strano maja. Tako da i ovaj biznis ne može uvijek napredovati. I zato moramo da zahvalimo tim ljudima i da vidim da se bave s nečim, pa nikad se ne zna, možda vi nama još budete trebali tako za te stvari. Meni je čast što sam vas snimila, do idućeg puta i iduće emisije. Daj šta daš, ne uzmi šta daš. Pa nema veze. Oči moje lijepe, vama hvala u svakom pogledu, stvarno hvala od srca, mislim treba... To je kravije srce. Vidi, vi jeste kravije srce. Vi ste zaslužili svaki dinar koliko sam ja, malo sam ja tu se da zezam $500 da je to nešto puno, ali nije, mislim, to je jedan ručak, obični. Mada, 500 rekao za vas to mogu da, jeste to, mislim, šta da ti pričam, jer samo da kažem još jednom ljudima, zovite na broj 118 ako ne znaš ko sam, da raširimo taj biznis dok postoji još ovi youtubera koji snimaju ljude koji se ne bave ničim, da bi raširili taj biznis. Jer uspijeva im to, ja vidim i ovi youtuberi. Dobro, inače nađu, žena ostavila čovjeka, 5 djece je ostavila ovo, ljudi, nemojte se ničim baviti što se tiče ti ljudi, probajte da se ne bavite ničim. I nazovite taj broj. I ništa, zapratite Bosanca u svijetu jer biznis će krenuti sam tako. Živi vi, a vi ćete sada otići da snimite, da vidimo, mogu i ja nositi kameru ako hoćete da snimimo to, moju suprugu i kako ona to radi i kako to se s nečim bavi da bi ja se bavio ničim. Idemo, hvala. Živi bili. Ko smo i rekli, idemo da vidimo šta to radi. Šta radi? Halo, Bolan. Halo, gdje ćeš? Ode ja. Šta Bona ode? Ma čao. Kaj je Bolan? Čao. Šta je Bona čao? Meni je dosta. Čega je dosta? Ti se bavi sa ničim, a ja sa svime. Ma dosta. Nema nešto ti baviti s ničim, ti se moraš s nečim baviti da bi ja ona živio. Ma čao Bolan, bjež tamo. Idi nek te snimaju, tebe samo snimaju za donacije. Čekaj Bona, gdje su pare? Čekaj, da uporam. Gdje su pare? Pare su sa mnom. Pošto se ja se bavim svim. A ti ode, jele?
Ja idem. Ostavi ti pare, a ti hajde razgođe, Nemam ja pare, ja sam to zaslužila. Koliko sam se ja borio i zaradila s ničim da bi dobio te pare? Ma ne interesuje me, Koga ne čovječ. interesuje? Eno tamo ona gospođa vas čeka, snima emisiju, a ti se baviš s ništa. ništa. Gospođa, gdje su pare, bolan? Kakve pare, bolan? Ne dam ti ništa. Gotovo. 300.000 i oni 700 milijon, Pa ti si meni sve prepisao, gotovo je. Prepisao sam ti, ja ne... Izlazi iz auta. Hajde mi daj. Hajde mi daj. Nema para, gotovo je, ja sam već potrošila. I da ima otkodni. Jest. Sad nek te snimi i ti reci, nestala ti žena i opet će on te poslat. Pa ja, opet će ti poslat, ne brini. Pa daj ti meni te, bolan, da ne trebaju meni te one druge su nesigurne. Jebote, zakon, vidi koliko pišti ovaj. Ajde, šut. Te su mi u džepu, holo. Ništa, ode ja. Ode, sretno. Povela sam djecu sa sobom. To bi ona sretno, pare. Nema para. Pare, holo, oči moje lijepe. Ćao. Pare. Ćao, čao. Idi, bavi se s nišćim. Ja ode. Kuda ovo, bolan? Vraćaj, bolan, vraćaj. Holo, bolan, šta će narod reći, jebem ti narod?